Trebamo da budemo srećni da konačno došli smo do tog momenta da za nekih nepunih 20 dana krenuće radovi na izgradnji ove dve stambene zgrade, gde će jednostavno smeštaj biti obezbeđen za 40 porodica, za 96 lica, članova ovih porodica, i jednostavno ova ideja je se rodila pre nekoliko godina. Konačno došli smo do cilja, gde jednostavno u toku je proces izbora izvođača. Opština obezbedila ovu parcelu. Ja jednostavno koristim priliku da se zahvalim i Ministarstvu za zajednici i povratak i Evropskoj uniji i svim i ljudima iz UNHCR-a, iz DAERS-a, koji su uložili napore, i jednostavno jednim timskim radom došli smo do momenta gde ćemo za nekoliko dana započeti radove na izgradnji ove dve zgrade.